Dragi građani Pirota, odnosno sugrađani, želeo sam da iskoristim priliku u toku sednice Skupštine opštine da se i ovako preko svih medija oko nekih stvari obratim. Pre svega, postavio sam na sednici Skupštine opštine Pirot nekoliko pitanja direktoru komunalca gospodinu Toliću i ja na ta pitanja maltene nisam dobio ni jedan odgovor, a tiče se pre svega preko 1100 i nešto domaćinstva u Pirotu su tužena od strane komunalca za neizmirene dugove i negde tako sam dobio saznanja, ali direktor je malo drugačije odgovarao na to, da je više od 5 miliona dinara komunalac dao agenciji za prinudnu naplatu, ako se ne varam. Od toga je naplaćeno negde 6,32%, pa sam teo u kasnijoj diskusiji sa njim da vidimo zašto nisu primenili model kao što je EPS snabdevanje nekad sa potrošačima koji duguju za struju, pa oko reprograma dugova i tako dalje. Takođe postavio sam pitanje zašto je u planu poslovanja za narednu godinu izmišljena su 4 nova radna mesta, odnosno umesto 4 rukovodioca su 4 direktora koji sad primaju veće plate. Takođe pitao sam ga oko relacija sa Radio Sport Plus ili Plus Radio ili Naxi Plus Radio, ja stvarno više ne znam pošto stvarno menjaju naziv medijske kuće. Zadnji put mi je odgovorio ovim rečima kad plati, kad ne plati. Niti sam pitao za struju, niti daj Bože, samo sam pitao kakav je odnos komunalca, a vidim da su mi iz ovog radija dostavili listing plaćanja računa za struju, što stvarno mene ne interesuje. Mene interesuje plaćanje zakupa i potencijalni sukob interesa da se jedna medijska kuća nađe u okviru jednog javnog preduzeća. Takođe, na još nekoliko pitanja nismo dobili nikakve odgovori, jer smo tražili na početku rasprave da se rasprava o javnim preduzećima vodi u 4 tačaka kako bi imali vremena. I sami ste videli, bilo je dosta pitanja, dosta je vremena potrošeno, ali trebalo je stvarno, obzirom da sednice Skupštine opštine se zakazuju retko, trebalo je, pa možda i u 2 dana, raspravljati o bitnim pitanjima i upoznati građane Pirota o čemu se radi. Takođe, obzirom da nisam dugo bio prisutan ovde zbog obaveza u Narodnoj skupštini, hteo sam da vas informišem oko neke situacije u opštoj bolnici Pirot. Obzirom da sam video neke medijske naslove i sve to, ja sam sad spreman da vam dam zapisnik sa zadnjeg upravnog odbora, dopis upućen Ministarstvu zdravlja i Vlade Republike Srbije Bobana, bivšeg predsednika upravnog odbora, gde je obavestio ministra zdravlja odnosno upozorio o situaciji u opštoj bolnici. To je sve bilo praćeno i potpisima sva 3 reprezentativna sindikata opšte bolnice Pirot, takođe i više od 40 lekara specijalista se potpisalo kao inicijativa za smenu direktora opšte bolnice. Ja bih sada vam napomenem da mi kao odbor Srpske napredne stranke u Pirotu nismo tražili smenu direktora opšte bolnice, on je iz naših redova. Međutim, ako sva 3 reprezentativna sindikata, ako više od 40 lekara specijalista su nezadovoljnim radom, mislim da taj direktor, to je u stvari za njega suštinsko pitanje, da li treba da ostane na čelu takve ustanove. Tako da, bez obzira što je čovek iz naših redova, ako dobro ne obavlja posao, stvarno, ja sam spreman da ovom prilikom čak i da ga pozovem da sam podnese ostavku. To su neke stvari koje sam teo ovako da vas informišem. I još jedna stvar, Boban Ranđelović je na sednici koja je održana 30. jula ove godine tražio od svih članova upravnog odbora da se odreknu naknade, obzirom da se upravni odbor sastaje jednom mesečno i da su previsoke naknade za članstvo u upravnom odboru, a u skladu sa politikom Vlade Republike Srbije i premijera Vučića, smatram da je njegov zahtev bio stvarno opravdan da se ljudi bar u tom delu odreknu naknada za upravni odbor. Takođe, bila je primetba i nikad nije glasao, a što možete iz zapisnika sa upravnih odbora da vidite, bio je uvek protiv da se samo direktoru i zameniku direktora opšte bolnice Pirot dodeljuju stimulacije, a ostalim lekarima ne.
Tako da su to neke stvari, ja bih vas zamolio ako želite i da vam to ovako dam i u pisanoj formi, to je prepiska sa Ministarstvom zdravlja, vidite. Ako imate neko pitanje, izvolite, ako ne, hvala vam puno.